Kada govorimo konkretno šta će se još preduzimati, to pričam radi predvidljivosti, želim da kažem da će u narednom budžetu biti ukinuta taksa na mobilne, na razgovore sa mobilnim telefonima, što je bila jedna, da tako kažem, krizna mera. Takođe, u skladu sa prelaznim sporazumom vezanim za pridruživanje Evropskoj uniji, mi ulazimo u narednu kalendarsku godinu sa daljom redukcijom stopa carine, prema tome dalje liberalizujemo tržište.